Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kristalna kuhinja i u naš novi video recept. Danas sa vama delimo recept za fantastičan i brz kolač sa jagodama, gotov za nekih 5 minuta, odnosno priprema i još dok se ispeče. I ove sastojke većinom imate kod kuće, odnosno verujem da sve imate, možda samo jagode nemate, ali pošto je sezona jagoda, hajde da iskoristimo. Potrebno je vanilin šećer, prašak za pecivo, 200 g šećera, šećer možete smanjiti, a i ne morate, ovo je neka normalna količina. Biće vam potrebno 150 ml jogurta, potom 250 g brašna, 60 ml ulja, 2 jajeta i jagode. Biće vam potrebno negdje oko 350-400 g jagoda. Za ovaj kolač nije vam potreban mikser, tako da sve možete uraditi ručno. Za početak umutit ću 2 jaja. Ja koristim onako srednje jaja, ali ako koristite ona manja, slobodno stavite 3. Dok mutim jaja, postepeno ću dodavati šećer. Ovaj kolač možete praviti sa drugim voćem, može i sa jabukama, ne moraju da budu jagode. I možete ga jesti i uz kafu, ujutru, čaj i ovako, kako god. Možete napraviti čak i kao tortu, samo što ćete da ukrasite sa šlakom. Može biti i torta, a može i ovako kolač. Potom postepeno ću da dodam brašno, ali prethodno u brašno stavit ću prašak za pecivo. Nije vam potrebna cijela kesica, malo više od pola. Evo ovako, to je nekih 9 g, 8, ali možete staviti i celu, neće biti nikakav problem. Ja koristim meko brašno. I dodat ću ga postepeno. Najbolje je da napravite prvo ovako gušću smesu i onda da dodate tečne sastojke kako bi manje grudice bilo. Potom dodat ću jogurt, celu količinu. Dodajem kesicu vanilin šećera, ne mora uopšte, a može i aroma vanile. I ulje, bit će potrebno 60 ml ulja. U opisu videa možete vidjeti pisane sastojke. I evo kako treba da izgleda smesa. Nema uopšte grudvi. Potom ovdje imam kalup, dimenzija 24 cm. Najbolje bi bilo ako imate malo manji, ali pošto ga nemam, ja ću iskoristiti ovaj. Sada, ja sam jagode oprala i očistila od peteljke i ovako ću da poređam u krug. Pored ove smese ja sam umutila još jednu, zato što sam prošli put stavljala u kalup od 22 cm i to je taman bilo onako skroz da prekrije jagode, ali pošto sad koristimo 24, ova količina testa nije dovoljna. Znači, ako koristite kalup od 22 cm, vi slobodno ovu meru prvu pravite. A ako koristite kalup ovako od 24 cm, vi poduplajte smesu. Ja ću vam staviti u opisu videa za 22 cm i za 24. Razlika između ova prvog i ovog drugog
jeste zato što sam u ovom koristila mlijeko, jer nisam imala jogurta, a i koristila sam kupovna jaja, pa samim tim je boja drugačija. Ja sam sa vama uvek iskrena, tako da i kad ovako malo negde pogrešim, odnosno ne procenim tačno koliko mi treba, ja vama to i kažem. I kada pogrešim, da znate grešku, da vi ne pogrešite na isti način. Ovo i nije neka preterana greška, iako se kolač umuti, odnosno napravi za 5 minuta. Ovo je sve brzo gotovo. Potom stavim kolač da se peče na 200-220 stepeni. Tačnu minutažu ću da vam kažem kada bude pečeno, pošto ja to obično odokativno radim. Kada vidim da je onako već porumenalo, ja tad izvadim. I mogu vam reći da ćete biti oduševljeni. Vidimo se kada bude pečeno. Jagode su unutra preukusne, zato što su se napravile onako skoro kao džem. Ukus je takav. I sigurna sam da ako volite jagode i ovakve kolače, da će vam se i ovaj svideti. I evo ga. Hop. Pogledajte vi kako izgleda iznutra. Znači, sigurna sam da će vam se svideti. I možete vidjeti samo koliko je on vazdušast i mek. Pogledajte. Nadam se da se družimo u nekom sljedećem videu. Ja vas za tad mnogo pozdravljam. Prijavite se na kanal Kristalna kuhinja potpuno besplatno. Ako želite da vam stižu obaveštenje, uključite i zvonce o svakom sljedećem videu. Također družimo se i na Instagram i Facebooku. Nadam se da će vam se svidjeti. Vi mi pišite u komentarima kakve vi kolače najviše volite ovako sa testom. Imate li vi neki recept da podelite sa nama? I nadam se da ćemo se družiti u komentarima. Ja za sljedeći video mnogo pozdravljam. Ćao!